Ovih nedelja, gospodine Stojanoviću, hidroelektrana Pirot bila je radno angažovana, ako tako mogu da kažem, u nekom pojačanom režimu. To smo mogli da vidimo da je korito reke bilo često ispunjeno. Hladno je vreme bilo, na pozivu dispečara ste se uključivali u rad i verujem da ste proizveli i podosta energije. Kako, šta govore brojke? Hidroelektrana Pirot je zaista u proteklom periodu, negde tamo od Svetog Nikole pa čitav januar i evo i početkom februara, radila, da kažem, pojačanim intenzitetom. Razlog za to su veoma niske spoljne temperature, čega smo svi svedoci, i naravno nedostatak električne energije u elektroenergetskom sistemu. Mi smo ispunili ono za što je hidroelektrana Pirot pre svega i namenjena, znači odgovorili smo svim zahtevima sistema. Naš plan za januar mesec je bio 11 miliona kilovat sati, proizvodili smo negde oko 19 miliona, znači skoro duplo. U februaru mesecu smo za ta 3-4 dana koliko smo radili početnih već proizvodili nekih oko 5 miliona kilovat sati, tako da je zaista bio intenzitet rada mnogo veći nego što je to uobičajeno za ovo doba godine. Posledica toga je i to što je došlo do naglog smanjenja kvote gornje vode u akumulaciji zavoj, a jedan od uzroka za to je i naravno što je i sam dotok na reci Visočici bio višestruko manji od uobičajenog, upravo iz razloga tako niskih spoljnih temperatura. Kada ste već spomenuli količinu energije u akumulaciji, koliko ona sada iznosi i koliko dugo možete da budete, zahvaljujući tome, spremni za eventualno angažovanje? Pa ona je sada na negde oko 15 miliona kilovat sati akumulacije, dakle imamo prilično još zalihe u električnoj energiji za ovo doba godine, odgovorit ćemo svim zahtevima i nadalje. Mi smo naše dispečarske službe obavestili blagovremeno o tome do koje kote možemo da idemo, to je kota 568. Dakle, u odnosu na ovu koja je jutros, konkretno oko 586, mi imamo mogućnost za silazak, da tako kažem, još nekih 20 metara. Nakon toga se dolazi do otvora tunela, do ulazne građevine i zbog toga je rad na nižim kotama od toga moguće, ali nije poželjan i zbog stabilnosti rada sistema, i zbog bezbednosti, a i zbog nečega što smo imali prošle godine, što se zove Black Start. To je ugovorna obaveza hidroelektrane Pirot sa elektromrežama Srbije, gde u slučaju raspada elektroenergetskog sistema, hidroelektrana Pirot je ta koja treba da podigne čitav sistem. Poznavaoci prilika znaju kako stoje stvari trenutno gore na akumulaciji. Samo to da vas pitam, kada ste ulaznu građevinu spomenuli, koliko je nivo vode sada iznad nje? 20 metara, nešto manje od 20 metara. Znači, trenutno je kota 586, ulazna građevina, gornja kota je na 568, tako da je znači negde oko 18-20 metara je iznad. Zašto pričam okvirne brojke? Zato što smo imali recimo u subotu dotok od 3 metara kubna u sekundi, u ponedeljak, utorak smo imali dotok 26 metara kubna u sekundi, sada je to već negde na 10 metara kubnih u sekundi, znači onaj topli talas je izazvao naglo topljenje snega na Staroj planini i u čitavom slivnom području akumulacije zavoj koji inače iznosi 550 kvadratna kilometara. Tako da je to dovelo do povećanja kote unazad 3-4 dana, ali je opet sada došlo do padanja dotoka u akumulaciju, pa se opet dovodi na nekakav običajni višegodišnji. I sada ako posmatramo recimo i kroz brojke u finansijskom pogledu, kakvi su finansijski efekti vaše proizvodnje? Zapravo, koliko to košta? Finansijski efekti naše proizvodnje su enormno veći u odnosu na one uobičajene i u odnosu na one koji su planom predviđeni. Iz prostog razloga što je, recimo, početkom prošle godine je formiran SIPEX, odnosno Berza električne energije na nivou Srbije, gde su zastupljeni svi učesnici, kako proizvođači, tako i kupci, na veliko. Tamo se znači trguje ne kilovat satima, već megavat satima i uobičajena cena električne energije je 30 do 40 evra po megavat satu.
Tako se i ulazi u neke proračune, tako se i ulazi u neke planove za tekuću godinu i vrše analize za ono što je prošlo. Međutim, u ovo vreme decembra i januara meseca je ta cena višestruko otišla gore zato što je upravo došlo do nestašice električne energije. I dostigla cenu, verujem, preko, kao što ste rekli, oko 100 evra? Pa najverovatnije je tako, s obzirom da su to stvari koje se veoma brzo menjaju. Dakle, berza je jedna živa materija koja zavisi od puno uticaja i faktora što na tržištu, što u elektroenergetskom sistemu, pa što i u politici. Tako da ne može da se kaže tačno za koliko je i koji je kilovat, odnosno megavat sat prodat, ali da, više struko više u odnosu na 40. Ali verujem da imate podatak koliko na godišnjem nivou vaša proizvodnja košta. Mi smo prošle godine recimo proizveli 137 miliona kilovat sati i ukoliko bi se računalo sa cenom koju inače mi imamo u svojim, da kažem, po defaultu cenama po kojima isporučujemo elektromrežama Srbije, to bi negde bilo oko 5 miliona evra. Jeste zadovoljni tom brojkom? Ja sam izuzetno zadovoljan zbog toga što je naš plan iznosio 118 miliona kilovat sati. Sa tih 137 mi smo premašili plan za oko 16%, čime smo maksimalno ostvarili ono što je zacrtano, a da ne pričamo o održavanju i o remontima koje smo takođe sproveli u meri koje smo i planirali.